Gospodine Lazareviću, dobar dan. Dobar dan. Ne znam koliko su ovi dani dobri, ali očigledno da je u životu čovek sukobljen sa mnogo čime, pogotovo u ovakvoj našoj Srbiji. Ja sam neku svoju reč pogazio i sišao sam dole na pored terena, s obzirom na to da sam u proteklom periodu imao muke i probleme, ali sam došao zbog vas i igrača. Cenim i poštujem sve ono što ste uradili do sada u Pirotu. Radnički je počeo da igra dobro i onda se izdogađalo sve ono što se dogodilo. Ja sam pre svega došao da najavimo utakmicu u petak, ali ovih dana nisam želeo da vas mučim da govorimo o Novom Pazaru. Ja sam imao mnoge kontakte i sa vašim kolegama u Beogradu i sa ljudima iz Fudbalskog saveza i napisao otvoreno pismo predsjedniku Kokezi. Nisam čovek koji se lako predaje, ali očigledno da se protiv jačih ne može. Pa dobro, mnogo toga ste već rekli. Što kažu, s vetrenjačama ne vredi se boriti. To je, nažalost, tako u ovom trenutku. Ako se sećate, ja sam i na polu sezoni, kad sam i gostovao kod vas i ljudima iz uprave kluba, rekao šta može da se očekuje u drugom delu ukoliko se mi ne organizujemo kako treba i ukoliko mi ne budemo na nekom nivou što se tiče te neke logistike koja podrazumeva i stvari neke koje se ne tiču samo terena. Tako da, nažalost, mi nismo uspeli s te strane da se organizujemo, nismo uspeli da, da ispariramo tim nekim klubovima koji su s te strane bolji od nas. Velika je šteta i velika gorčina kod nas, uopšte kod mene i kod ovih igrača, s obzirom da smo gro utakmica odigrali jako dobro. Znači, svi gde god smo gostovali i ovde i u Pirotu, sem par nekih utakmica, svi su nas i hvalili i čudili se šta mi radimo na tom mestu na kojem se nalazimo, s obzirom na kvalitet igre koju smo pružali. Ali, nažalost, na kraju se gleda samo taj rezultat i to je neko merilo svega na kraju kad se podvuče crta. Tako da, kažem, nemamo mi tu mnogo šta previše da dodajemo i da oduzimamo. Činjenice smo na tom mestu na kom se nalazimo. Nismo uspeli u tim stvarima kojima smo trebali da budemo pravi. Ima normalno, to mam posao da ja prebacim krivicu na nekog drugog, ima krivice i do mene i do igrača i svi smo mi odgovorni na neki način. Ali, kažem, sve ukupno kad se pogleda i kad se sabere, ostaje utisak onoga što je nefudbalsko. Analizu ćemo na kraju napraviti kroz cifre, kroz sve ono što je urađeno ili nije urađeno. Sa svim onim što vi kažete se slažem. Neka moja procena i matematika kaže da je Radničkom ukradeno 18 bodova, tačnije da je Radnički direktno oštećen u 6 utakmica. Sa ovim bodovima koje imamo, mi bi sada bili mirni. Pa dobro, ja se nisam bavio baš tako brojkama što se tih stvari... Ja sam išao u detalje. Da, ali kažem, ja sam uvek bio sportski orijentisan, gledao teren, gledao kako igramo i da s te strane napravimo neki iskorak i da budemo bolji. Ali eto, šta da vam kažem, znači sve ovo je neka priča i koja na kraju neće nama ništa doneti. U principu, vi pomenuli ste ovu poslednju utakmicu i u Pazaru i mnogo tih pre toga. I Bežaniju, i Dinamo Vranje ovde, i Dinamo Vranje tamo, i Proleter. Bilo je toliko toga. Ja kažem, u ovom drugom delu mi praktično smo nadigrani samo od tog Proletera, gde smo takođe imali problematično suđenje, ali smo nadigrani, to treba reći. I Proleter je ekipa koja je osvojila zasluženo bodove protiv nas što se tiče igre. Sve ostalo, evo, baš smo analizirali i pričali s momcima, znači nas niko nije nadigrao, mi smo igrali sa svima, evo, bili u egalu i bolji. Bilo je perioda nekih, gde smo, recimo, ovde poluvreme protiv Dobanovaca odigrali lošije ili Bežanije ili u segmentima igre gde je, recimo, Metalac bio jedno vreme bolji od nas, pa mi od njih i tako, ali kažem, mi nismo nadigrani ni od koga i da kažemo da nas neko baš onako ponizio i pobedio toliko zasluženo, ali kažem, eto, nažalost, tu smo gde smo, što kažete, crta se podvlači na kraju, ja bih voleo da mi završimo uspešno ovu sezonu, znate kako je, vrlo je teško psihički vratiti ove momke u neko stabilno stanje, pogotovo, kažem, posle ovog svega što se izdešavalo. U Pazaru smo ih jedva vratili na teren, s obzirom da bi snosili vjerojatno velike konsekvence, ali oni su toliko više izrevoltirani i razočarani u sve ovo. Ja njih apsolutno razumem kad su hteli da napuste teren.
jer to je stvarno više prevršilo svaku meru da znači da se svira nešto i da se posle poništava. Ja to stvarno nigde nisam vidio, čak sam pitao na konferenciji za štampu te ljude tamo u Pazaru da možda nisu nabavili VAR sistema, da mi to ne znamo, prvi u Srbiji, pa je možda sudija dobio neku poruku na njegov sat ili nešto tako, mislim, morao sam da bude malo onako ironičan, ali ne vredi, to je nažalost tako i sad, ja kažem, uvijek sam bio otvoren i iskren i uvijek govorim ono što mislim, ali se plašim da sve što kažem da može da bude samo kontraproduktivno za ovaj klub. Od ovoga gore ne može, neću vas pitati, ostalo su još ova kola koja treba odigrati, kako i sa kojom psihološkom snagom, to samo vi znate, na treningu za sada sve ide kako treba, a o svemu ostalom ćemo naravno razgovarati kada za to dođe vreme. Neka moja iskrena želja, iskrena moja želja, kada bi sve ovo ostalo ovako, ja sam ubeđen s obzirom da ste podigli igru, da bi se Radnički, ako bi mu dozvolili iduće godine, prošetao kroz ovu srpsku ligu. Ali neću da se opterećujem time, jer ima vremena. U petak igrate jednu utakmicu koja treba da pokažete da su vas zaista otimali i da u sportskoj fair borbi osvojite bodove. Vama je to preostalo kao neka uteha. Jeste, juče smo na sastanku rekli igračima da ćemo da pokušamo sve i da ovo do kraja odigramo maksimalno pošteno, da probamo da osvojimo što veći broj bodova, da se oprostimo i od publike i od ovog takmičenja sa nekom pozitivom, onako, znači, ja znam da je to sad teško i to igrači sad koliko će to da prihvati, šta će, već u petak imamo neku novu utakmicu, ja se plašim da to, da ne padnu u neku vrstu letargije, mada, eto, juče smo na treningu onako podigli malo uzbunu, rekli im da treba i predsednik da dođe da im se obrati, da je to sve fudbal, da sve to tako ide, mislim, ide, nažalost, ide tako to kako ovde, ide? Da, ali da moramo i zbog njih i zbog svih nas, znači, da odigramo ovo maksimalno do kraja i da budemo pravi i da se izborimo sa svim ovim nedaćama koje nas... Gospodine Zareviću, hvala vam za ovaj razgovor. Razumem vas potpuno, da nisam u vašoj koži, razgovarao sam sa mnogim ljudima koji su mi rekli da ste izuzetan čovek, izuzetan stručnjak i da je nad vama i vašim igračima u ovoj polusezoni urađeno nešto što je neprimereno ili, gledam vas svakodnevno, možda i primereno u ovakvoj fudbalskoj Srbiji. Ništa, hvala vam na razgovoru, hvala na podršci svih ovih meseci, što ste uz nas od početka, što ste pokazali da volite ovaj klub i da podržavate u svakom trenutku ove momke. Glavu gori, idemo dalje, život mora da se živi, fudbal mora da se igra.